mislim, jel ti na OnlyFansu snimaš? Da. A gledaj tamo u kameru šta mene gledaš. Okej, pa dobro, pa... Pa jebote, kako će da... Neće na mene da drkaju nego na tebe, čoveč. Pa na mene drkaju tako i tako. Tako i tako. Obrni okreni, to će da Pa kaže. možda i na tebe drkaju. Da, pošto je Melanie glumica na sajtu OnlyFans, ima onako uglavnom scene gde uđe u neku ulogu, jel tako? Piši nam šta radiš na OnlyFansu i šta možemo očekujemo ako se pretplatimo na tvoj... Ako se pretplatite, pa ono roleplay, znaš. A objasni nam i ne znaš šta je roleplay. What the fuck? Šta je ovo? Gde ti je kapica? Staro, hajde on Friday, razumeš? Aj, nemoj, znači, pričaj srpski da ti cijel svijet razume. Novi video. A? Ja zovem pizza dostavljača, a on meni dostavi kitu. Oh my god. Malo glasije, molim tu mikrofon. Šta pozoveš koga i šta ti dostavi? Znači, pozovem pizza dostavljača, meni dostavi kitu. Okej. Respekt za dostavljača. A čekaj, ko tu igra ulogu? Kita ili dostavljač? Jedno i drugo, Jel Kita pa ja glumi? moram glumit. Da ti se sviđa? Ja moram glumit da sam razočarana što nisam dobila picu. Ali onda si odlučila da ti napuni picu, da se raspovediš, jel? Da. Da. Čekaj, priđi malo, već ti si isto oko bitan, ja ti... Pusti gošću malo da uđe. Ajde. Ti što, tako je, tu sedi, Nema bravo. problema. Bravo. A čekaj, i kako izgleda ta scena, evo, znači, on donosi picu, zvoni ti na vrata, jel? Da. I kako se zove, kako to izgleda, šta se dešava? Pa ja kažem, uđi da ti platim, bla bla bla. A što bi ušao da ti plati, šta? Šta, nema... Pa dobro, mislim, neću sad pa mislim, Što gledaš moraš sebe, malo. prekini da budeš narcis da gledaš sebe, pričaju u kameru koji ti A kurac. ne, pogledam u tebe, evo. Hoćeš da gledam u tebe? Može, ali oči su mi ovde. Čekaj, ljudi, jel vi kada gledate, evo iskreno, napišite u chatu, IQ jednako Bože sačuvaj, što najjači jeste, baš je visok IQ, respekt. Ovaj te upravo pohvalio. Aha. Pa zahvali se jebote što si nevaspitana, reci hvala. Hvala. Jebote. Znači ljudi, samo mi recite ovako. Što me zajebavaš? Još jednom me prekineš i isprekidaću te. Dobro, sorry. Kako zove? Vrati Cvike Stanke. A znaš da je Stankila drugar koji drži tržni centar. I onda ima prodavnicu naočare. I onda kao vrati A, Cvike... stvarno? Da. Stariji ili? Tržni... Ko je stariji? On. Jeste, stariji. Ko bre? Stankila? Stariji. Nije bre. On je 25 godina, što je stariji. Dobro. Mislim, njegov čale je vlasnik, ali on vodi ceo biznis. Ima i prodavnicu naočara i kako se zove... Šta sam teo? Šta sam bre? Što si me prekinuo? Ti si je prekinuo sa stariji. Ne, za naočale. Da, nebitno, ima tržni centar, ima... dobro. Da, i da je vratiš u tržni centar, da, ali da drži tržni centar tamo u malom mokrom lugu. Znaš ko je ludilo? Ima, ja mislim, koliko ima, 5-6 hiljada? Nije. Ma ne bre, 12.000 kvadrata ima. Da, 12. Ne, poleština. A šta sam teo? Slušaj ovo. Znači, ljudi, evo, da se vratimo. Znači, kamera nešto baka. Znači, gledaj ovo. Znači, tvoja scena je, dostavljaš dolazi, donosi picu, jel tako? Da. I ti se fazonu, WTF, kao, doneo si im picu, uđi da ti platim, jel? Da, on meni otvori picu i vidim A što šapućeš, reći šta vidiš? kurac. A, usram te bilo. Nego, a čekaj, ali on je ušao da ti plati, jel? Pa uša mora da uđe. Evo, ljudi, ja kada gledam porniče, evo iskreno, sad vam pričam iskreno, ja volim da doživim određenu dozu realnosti, jel tako? Da mi mogu se uživim, da mi mogu se poistovetim sa tim. Recimo, kad gledam, znaš, masažu, pa mogu se da zamislim, razumeš, da me spopane neka maserka. To mogu da zamislim i, znaš, doživljavao sam, bio sam iskorišćen i ja. Ali, kako se zove, znaš, želim da bude realna scena. Dostavljač... Pa da ne čeka na vratu. Znači, ja ne mogu da se uživim u scenu ako uđe dostavljač da mu plati. To je nerealno. Mene bi se on nas pustio. Pa šta? Pa uđi i na vratima stoji, kužiš. Nije sad skroz. A je on na pragu ili je Pa zakoračio u usta? na pragu. Dobro, i šta on uradi, kako dođe do toga da ti vidiš da on ima karu u... Je ovo kutija, znaš, kao... Da. A rupa je u kutiji. Da. I kako dođe do toga da ti vidiš to? Pa otvorio je. Kakav seljak. I kako si ti pala na tu foru? Pa šta da radim sad kad nema pice? Ne,
Što da radiš, imam ja svašta ideja, šta ti možeš da radiš. Ne, nego mi reci, kako si pala na tu foru, oni otvorio kutiju i ti si videla Karu i kako si ti nasela na tu foru? Recimo, sigurno neko u četu bi to hteo da proba, da smuva ribu, razumeš? Jer, kao, ako je taj lik uspeo da donese picu i da izvadi Karu i da mu ti, koji si realno ono, dobra riba, da mu, ti si mu popušila. Da. I ti jebo. Pa ne, pa gledaj u kameru, da. Znači, Pa gledam možda neko u četu hoće isto da proba, zato što ako je taj lik jebo i ako je dobio pušenje, možda neko u četu hoće isto da proba. I sad, kako si ti nasela na to da ti on izvodi Karu i obično pretpostavljam recimo da neko, ja da to uradim realno, znaš, devojka, ima neke prođe. Ne, ali neki random lik da dođe i da stavi picu, recimo, sad zamisli poručiš picu, lupa sad u pizzeriji i stiže ti Volt dostavljač i, brate, drži kutiju pice i otvara kutiju Kara. Dobro, da. Kako on izvede da dođe od toga da mu ti popušiš? Pa nikako. Mislim, ne ti, nego neka bilo koja druga devojka. Pa to je baš teško. Pa kako teško kad si ti... Pa dobro, to je samo za glumu. To je fake! Nasamareni smo, brati. Ja, moguće. Kako smo samo naivni. Što neće, evo ga migrant dostavljač. Ti bi stvarno mogu da odigraš ulogu dostavljača, brez. Ovo je Glovo dostavljač, evo ga, isti. Volt, Uber, Glovo. Ne. Ladno je fake. Ja sam mislio da real, da on dođe s onom picom i... A čekaj, stanem, samo mi reci jednu stvar. Ovo mi sad prebitno, znači, od ove informacije zavisi naša budućnost našeg odnosa i razgovora, okej? Nije mi dobro. Okej, bit će ti dobro polako. Ali, kako se zove, snimali smo mi nešto pre live-a, vidjet ćete sutra u vlogmasu. Ali, da, što sam teo, reci mi ovo, znači, ovo je vrlo bitno da mi odgovoriš, okej? Da. Znači, kad je on otvorio kutiju, bila je rupa ovako i virao, ovo je glava, jel? Stari, što se smeješ, bre, alo? Pritom, ovo je ozbiljna tema, nemoj da se zajebava. Znači, glava viri ovako i gledate u oči, jel? Da. Samo mi reci, da li glava prolazi kroz isečenu picu ili pice uopšte nema? Nema uopće pice! Nema pice! Nema pice! Ja rekao, dobro je, pa ne, dobro je, Tere, ja mislio Tebra upropastit će dobru kapričozu. Da mi je rekla da je Kara prošla kroz picu, da je sjebala kapričozu, sad bi je odvalio, brate. Pa ti da si igraš sa hranom, sve ti jebem. Ja se razumem, od to sektaše na OnlyFansu, znači, 3 kurca da idu. Meni je sve to okej, jer to sve normalno, razumeš? Pa normalno. Seks je pojedinačna stvar, neko voli, razumeš, prstu dupe, tipa Ljatif obožava prstu dupe, znaš, i čuo sam da ljudi vole prstu dupe, a i da neko liže dupe, i to je sve pojedinačna stvar i to ljudima, znaš, Da. ali da mi guraš Karu kroz kapričozu ili margaritu, ili ne daj Bože, dijavolo, pa ja bih odalepio, pa sada bi ova tastatura završila u tvojoj glavi. Znači, majke, ali, svaka čast. Ne igraš se sa hranom. Tako je to za pohvalu. Ljudi, iskreno, ajmo svi u chatu, respekt i amin za devojku. Hajde, bravo.